Zvezdanu popustile kočnice, pa anđeli tražio da se pred Mićom poigra sa njegovim stopalima. Zvezdan Slavnić tražio je anđeli da mu masira stopala dok razgovaraju sa lepim Mićom, a njoj je bilo jako neprijatno, pa je to odbila. Ajde malo masiraj me, misli da će opet da ima fetiš, rekao je Zvezdan. Napašće me, dodala je anđela. On ti to namerno radi, poručio je lepi Mića. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.